Meni je drago što ste danas ovde. Uložili smo i mnogo više nego smo planirali, jer je to situacija u kojoj smo se mi našli iziskivala, ali nam nije žao. Zaposlili smo stotinak radnika koji će ovde biti do sledeće sezone, jer toliko ima posla. Umeđu vremenu, uz podršku Skupštine opštine i gospodina predsednika, ući ćemo i u neke druge projekte koji su vezani za proširenje voćnih zasada u ovom pirotskom kraju, jer bez osnovne sirovine ova fabrika ne bi mogla ni da postoji. Tako da smo mi na početku, da kažem, jako zadovoljni i nadamo se izuzetnoj perspektivi i za ovaj kraj i za nas kao preduzeće. Mi smo već ozbiljno razgovarali sa gospodinom iz opštine koje je zadužen za poljoprivredu, bili smo uz njegovo prisustvo i asistenciju u Banka Intezi, napravili smo jedan okvirni dogovor kako bi to moglo funkcionisati. 30% nekih inicijalnih sredstava mora doći iz naše firme Lenade, 30% bi obezbedila opština kroz donacije na taj kvalitetni sadni materijal, a 30% bi obezbedila Banka Inteza iz kredita, ali isključivo registrovanim poljoprivrednim domaćinstvima. Čak i za taj kredit mi bismo morali kao preduzeće biti garant, a mi od toga nećemo bežati.